Eto u par sam puštio dva komada, pošto je dan pojedinačno slabo. Evo ga ovaj žuti, neko kaj cepanka, ajde be, ajde be, onaj laje, vepra. A ova tidnena laje pa zebe, a tidnena laje pa zebe. Neće sam, neću par. Ovaj drugi. Bolje radi. I ovaj posad zguneće za laj. Hejde! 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 Hejde ve majmune! Trči, negdje u deli trčiš, hejde! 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 On traži prase. Nema prasveti. Da vidim vepra. Nabio se dolu gusto. U dolinu. Nemo gde ga vidim. Trobojac gala. Evo kakvu rupu se vam je bio dala. Neko kaj je prvo. Dođi, dođi, bravo, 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 bravo. Bravo, bravo. Daći, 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 bravo, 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 ajde, ajde, ajde dole, ajde. Ovaj laje, onaj neće, za laje pa za jebe, za laje pa za jebe, a dobro, to je početak, početak. Ejde, ču, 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 ejde, c, c, ejde, c. Jebe da neće da zine bre bago. Polaju malo. Polaju malo. Pa da, učutaše zajebaše, baš mi. Da li vidim zajedno kad su. Koliko će da laju. Pojedinačno su slabi. U par ovaj malo bolje drži. A onaj samo za laje. I traži si nešto sitno, lisicu ili zeca ili šta li traži, neći on ne zna. Učutaše. Či 4 minuta lajanje i kraj. Kagi vodiš na povodnik, kad te sretne neki će kaže ovo nije kjerovi, ima u davu živu svinju. Eto ti, koliko je.
kolika sila biva. E, to je ono, kad ja kažem, odvedete u maleca gatar, gde se vidi od kapiju, i ono ide, tera, drpa, i onda su, aš daje, ubice. Dovedeš ovde, gledaj kako je gusto trnje, ono polepe 6 minuta, neko i samo nalaje. I da te ga nakapim. E to ti isto i ulov. Znači sve isto. Svi mi imamo keroj na priču. A kad ih probujemo, jebem li ga. Dođi gile, dođi ti makar dođi, ovija gi nema nigde. Kamo gi? A? Dođi kralju, dođi, dođi kralju. Pa kamo gi ovija svinjari? Ajde ti sa mnom. Ajde ti sa mnom. Viš. Lenušajte malo i kraj. Ja? Ajde ti svinjari. Dođi. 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 Icko. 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 A? Šta je bilo? Što li izgistrao tebe, Bemri? A znaš li, kad otidnu na drugo mesto, oni, ono neko 20-30 kila prase, bega kviči, oni ga drpaju, i onda tu ispadaju sve svinjari. A kad dođu na tebe, zlato moje, kad dođu na tebe, lajanje, 3 minuta, 4 minuta i kraj. A? Ajde, ajde, ajde. Vjerujemo mi čvatar sa zubi da me... Beži. A? Hoćeš da ideš da se šetaš. Pa kako da te šetam kad oni u gatar te neće laju, a kamli u prirodu. Dok je malo ne usilim ovde, nema ništa. Nema ništa za u prirodu, a? Ma gledaj bre, zajebaše. Zajebaše. A? Ajde. Čekaj, biš tamo. Ajde, idi gore. Idi gore, idi gore, ajde. Idi gore, gore idi, ajde. Idi gore. Ne, nemoj na mene da dizeš toj pršku da ne završiš u sušaru. Ej, idi gore. Ajde da te odvedem do kjerovi, viš da gi nema nigde.